Kada bismo uporedili prirodu sada i pre nekoliko hiljada godina, koliko god da je različita, ona je u oba slučaja bila u ravnoteži. Prirodne pojave karakterišu neprestane oscilacije, varijacije i promene. Te karakteristike su dinamične i haotične, pa iako je pojam ravnoteže relativan, priroda stalno pokušava da uspostavi ravnotežno stanje. Život na Zemlji postoji jako dugo. Znači, ako ćemo od onih prvih organizama pre nekoliko milijardi godina, tokom evolucije se usložnjavao i uvek je težio da ima neki balans što se tiče vrsta i ekosistema. Znači, biodiverzitet koji mi često danas spominjemo podrazumeva tu raznolikost živog sveta. Kad pričamo o biodiverzitetu, jako je bitno da pomenemo i genetički diverzitet, znači raznolikost gena samih u okviru jedne vrste, i isto tako ekosistema, znači mnogo više jedinice u odnosu na samu vrstu. Tako da bilo koja izmena, kako u sastavu vrsta, tako i u sredinskim faktorima, zapravo stimuliše prilagođavanje. Izumiranje vrste je deo evolutivnog procesa i prirodna je pojava koja se dešava milenijumima unazad. Međutim, uticaj ljudske aktivnosti na prirodu postoje toliko intenzivan da priroda ne uspeva da isprati tempo promena i izvrši adekvatnu adaptaciju. Najnormalnije je da neke vrste izumiru koje nisu prilagođene na dato okruženje. Čovek pojačava prosto taj negativan uticaj. Najčešće, da kažem, i nenamerno, znači zadovoljavajući neke svoje potrebe, jer čovek je isto vrsta životinje kao i mnoge druge, ali je on zapravo, da bi sebi prilagodio, narušio staništa mnogih drugih vrsta. Jedinke su tu koje moraju da nađu način da se prilagode ili neće više postojati. Kada bismo hipotetički ovog trenutka zaustavili sve negativne utice na prirodu i ekosisteme, prirodi bi trebalo mnogo vremena da se navikne na to novo stanje, koliko god ono u teoriji bilo idealno. Tako je i sam pojam ravnoteže u prirodi podložen promenama i verovatno nikada neće biti konačno definisan.